Srca. Prošlost nije onakva kakvom se čini. Moraš otkriti istinu. Uđi u začarane zemlje i u neznano. Obećaj da ćemo ovo uraditi zajedno. Obećavam. Svaki tren mi snaga raste, svaki dan sve veća bol. Deo mene žudi da upozna to. Ove godine... Ja verujem u tebe, Elsa. Više nego bilo koga drugog. Meni ne znano! Zaleđeno kraljevstvo 2. Odgovori na poziv. Uskoro.